Koliko imaš telefona? Šalim se, nije to pitanje. Pitanje glasi, kakva je ljubav lemura i što ne odlaziš u rehab i ne družiš se sa njima? Kakva je ljubav? Lemura, da. Aha, između Marije. Verujem da je Filip oduševljen. Pa, Filip i ja nismo baš u takvim odnosima da bi ja provodila tamo vreme, a jednom sam otišla, shvatila sam da nisam dobro došla. Da, shvatila sam da nisam dobro došla. Ali kako ti kao Majina majka nije dobro nisi dobro došla? Pa, to je, da, to je vrlo čudno. Ne znam, nešto me... prenaglio, ali mu je žao. Miljan je prvi tu rekao da ja nisam dobrodošla, žena i ja smo jednom došli. I ja tad, kad sam ja došla u rehab, i ja više nisam... Ti jesi za rehab, ti si za retar. I jednom je bilo da ja nešto njega, a da, zato što je bilo pitanje da ja jurim... Marko, nisi Van Linda. Filipa, i da je ga uhodim i da sam otišla u rehabilitaciju. I onda te dve situacije ja više... A kakva ti je ljubav lemura? To tako glasi pitanje. A jel se to odnosi na... Pošto sam čuo se tako zovu. Je to lemura, jel to se odnosi... Pa za njih dvoje, tako su se zvali glupe. Oni su bili lemuri, pa i vidiš da si dan danas zovu lemurčino i to. Aha, to nisam zavio. Ja se sumiram, ja poštujem pravo ovoj kući. Tamo vam piše da je zabranjeno ulaz za životinjama u rehab. Evo ovako, vidi, Darko, mi rehab je produkcijski, čak sam se ja našao s Majom, a kom bude bez obraza, mi smo se našali, Majo, pa su, aman, znači, donašali smo se, rekla sam, uzet ćemo nas dve rehab, a kom bude bio bez obraza. Ne može on da postavlja uslove. Okej, on sad kao nešto glumi izvodi ko će da dođe, ko neće tamo. Ali ja sam isto tako rekao da možemo nas dve da se uselimo tamo. Pa on neki izađe. Da. Tako da neka ne zaboravi da postoji ta varijanta. Dakle, je li ona dobrodošla kod vas na to druženje? Ja znam. Jeste mama uvek. Ali kako, care, ne prihvataš Majinu majku? Ja bi ju prihvatio da... Ja bi tebe prihvatio i da dođeš i da se družimo i uvažio bi nešto što ti pričaš, da ti nisi toliko pristrasna i da ovo sad zadnje što si rekla je bezobrazno, razumiješ? Pa bezobrazno je bio kad sam ja došao u rehab, a vi mi izbacili. Ne, ne, nego si ti bezobrazna, zato što kažeš ti se možeš nastaniti u rehab, kao mene izbacili. Ovo ono, ja sam rekao je Maji, nema problema. Ako hoće nekad, evo, hoćete ti i ona da vam dam rehab sad ujutro? Ne, mi nećemo. A nema onda tako da pričaš, razumiješ? Pa, zato što smo to pričali, ujutro i dobro smo ti rekli da ti je znaš da ti mi to nećemo uzeti. Ali je vrlo dursko da ti sad prvi kažeš nije dobrodošla. Nisi dobrodošla, dobrodošla si... A što se ti toliko vređaš onda kad ja kažem možemo mi tamo da se nastanimo? Zato što niste normalne. Oba dve nije ni ona dobrodošla više, kamo li ti? Dobro, on je tog nešto danas kako ustane na koju nogu. Jedan dan priča samo otkad je s Majom, se druži intenzivnije, dobro. Jedan dan nije. Pa dok mu potrepiš energiju. Da, ja ne mogu da gledam na koju nogu je on ustao i onda meni lakše da se distanciram. Ja pričam sa Majom, a on kako kako. Pitanje za Petrućija.